Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Dobro jutro Srbijo, poštovani gledalci, dobro jutro. 7 časova i 10 minuta, mi nastavljamo dalje. U narednom satu sa nama gospodin Milan Dobromirović, novinar Informera. Dobro jutro i dobrodošli, nadam se da ste dobro. Sa nama je gospodin Branko Radun, analitičar. Dobro jutro i vama, gospodine Radun, nadam se da ste i vi dobro. U našem prvom segmentu, prelistavali smo štampu i ono što je bio komentar analitičara s kojima sam imala prilike da razgovaram jeste da se u Briselu jednostavno nije dogodilo ništa, sem što su možda sada svi saznali i nekako više nemaju mogućnost uopšte da to sakriju, hteli ili ne hteli, da je upravo Albin Kurti taj koji minira sve sporazume i sve dogovore i bilo kakvu vrstu razgovora. E sad je ono što je pitanje moje za vas, a svakako i širokog auditorijuma, jeste kakva je sudbina ovog dijaloga? Ajde, probam ja. Znači, znalo se do sada da Kurti taj koji ne želi, neće, ne sme, ne može, šta god, da ide u normalizaciju odnosa, da ide u deeskalaciju, da ide u nekom pravcu normalnog odnosa, pre sve govorimo Srba i Albanaca na Kosovu, a onda i Priština i Beograda, ali je to sad i zvanično priznato od Evropske unije, da je on problem, a da je on deo problema, ne deo rešenja, kako ta ide fraza, a da je Srbija bila kooperativna, da je prihvatila taj kompromisni predlog o, kako oni kažu, hodogramu, kako će ići u implementaciju onoga što je dogovoreno u Ohridu. U tom kontekstu to jeste pozitivan poen, da kažemo, u evropskoj diplomatiji u smislu za Srbiju, jer nismo mi problem, već je problem prištinska vlada na čelu sa Kurtijem. Ono što je tu značajno i kada su se desile neke stvari tamo na Kosovu u prethodnih meseci, videli smo i sankcije koje je State Department uveo prištinskim vlastima. Duše, te sankcije nisu se pokazali nešto efikasne, ali je to opet prvi put da Amerikanci uvode sankcije Prištini. Znači, sad je negde i Evropska unija negde na tim pozicijama da Kurti je problem, da je Kurti prepreka za neki napredak u bilo čemu, ne samo u ovim pregovorima, već u bilo čemu, da se nekako vrati normalan život tamo. A to će biti teško. A to će biti teško. To će biti teško. Da, ovde je priča zapravo što mi prvi put smo čuli od recimo Žozepa Borelja da je Kurti kriv. I da je zapravo srpska strana, da, prihvatila taj kompromisni predlog, a Kurti nije. Ali glavno pitanje je dobro i šta sada. Bili ste u Briselu, Kurti neće da radi ništa, Kurti neće da formira zajednicu srpskih opština, na što je Priština obavezana još 2013. godine. I šta sad? Te sankcije o kojima Branko priča, da, one formalno jesu uvedene, ali one suštinski ne postoje. Kurti je bio i u Atini, Kurti je bio, evo sad je u Briselu, Kurti putuje. A ta lažna vojska njihova tamo se naoružava, održavaju se vežbe. Jedina kazna je bila što ta lažna vojska nije učestvovala u onoj vojnoj vežbi Evropski branilac 23, ako se ne varam. To su sankcije samo State Departmenta, znači u komunikaciji između Vašingtona i Prištine. To su formalne sankcije koje ne znače ništa. Baš Kurtija briga što ta ideja, ta lažna vojska ne učestvuje jedan dan u vežbi. Oni se naoružavaju i dalje. On putuje bez problema. On ode u Severnu Makedoniju i napravi tamo haos.
otvara spomenike Ademu Demaj, ovaj otvara ulice sa nazivom Ademu Demaj. Ali to nije deo priče o sankcijama tim. Znači, to nema veze s tim. Mi smo bili pod sankcijama. Znaš sa sankcije. Ne, ovo su sankcije, sad sam pola. Ne možeš ništa. Ovo su sankcije samo sve departmenta Amerike, zvaničnog Vašingtona prema vladi, znači ne prema kao Kosovu, kako ga oni vide, već prema vladi Kosova, gde recimo Kurti po tim sankcijama ne može da ide u Vašington na... Sastane sa Eskobarom. Može da se sastane sa nezakim. Ok, i kao neće dolaziti zvaničnici Amerike ozbiljni prva liga američka neće dolaziti na Kosovo. Onda rekli su da neće podržati ulazak Prištine u međunarodne institucije. Pazi, znači vidi. Čekaj, oni to ne moraju da glume zbog Srba. Znači, ne glume oni to ne moraju da glume. A Vašington, sve to u redu. Vašington ne mora ništa da glumi. Neki kaže, to se oni dodvoravaju Srbima. Oni to nikad nisu radili. Ne dodvoravaju, naravno, te sankcije nisu efikasne. To je samo State Department. A on istovremeno dolazi, sad to što ide u Makedoniju, to je nebitno. Nego što on dođe lepo na BBC, dođe u London, dođe na BBC, dođe na Bloomberg televiziju, a odavde niko ne može dođe na Bloomberg televiziju. Niko iz Hrvatske nije bio na Bloomberg televiziju. Niko iz Bosne nije bio na Bloomberg televiziju. Toliko o sankcijama. Ali to znači, čekaj. Ali to znači da u Americi imaju oni koji ga podržavaju i pored sankcija. Znači, ima više centara moći. Jedno je State Department, a drugo je Pentagon. Treće su obaveštene zajednice. Četvrto finansijski, da kažemo, centri moći. Znači, on ima podršku u Londonu. Iako je na tom intervju na BBC-u mu je... Da mu je očitavano da kvari odnose... Dobro, to su zemlje Kvinte. Normalno, London, mislim, Britanija je glavna... Znamo mi to. Jeste, ali kažem... Spočitavano da kvari odnose između Albanaca i sa Vašingtonom i Londonom i da je Srbija jako njima potrebna i bitna u ovim svim krizama, to možemo da čujemo, jako je bitno šta govori neko ko je urednik, da kažemo, na BBC-u, on ne govori u svoje ime, ali tako govori u ime britanskog establishmenta. I čak možda i bolje, jasnije neke stvari izgovara nego što političari koji malo ili uvijaju ili nekad i preteruju. Znači, istovremeno ima on prijem tamo, ali ima i kao neki problem koji su očigledno njemu nije toliko velik da bi on menjao nešto u politici. A neće onda menja ništa. Pa kažem, suštinsko pitanje je dobro, šta sad? Borel je rekao da Kurti je odbio taj kompromisni predlog Europske unije. Neće da napravi ZSO. U redu, neće da napravi ZSO. I šta sad? Predsjednik je na tom sastanku naveo, kako je već rekao, 22 eskalatorna poteza u poslije, ne znam, u neko kratko vreme. 50% više Kurtijevog terora trenutno sada postoji na severu Kosova nego što recimo bilo prošle godine. Srbi su u pritvoru bez bilo kakvih dokaza. Juče je Luneto Milenković produžen pritvor za još 2 meseca. Njega optužuju za terorizam. To su opasne stvari. Kakav terorizam? Njega optužuju za terorizam, za remećenje javnog reda mira, za navodno prebijanje 4 Albanaca, a njegov advokat Brkljač kaže da se sprema proširenje optužnice za još neka krivična dela. Njemu pakuju ozbiljnu robiju. I to je jako opasno. I ne samo on. Onaj, sad ne mogu imena da mu se setim. Evo sad su dva pretukli, dva brata. Pa da, pre neki dan su dečka iz Gračanice, crni BMW ga je presreo na sred ulice, izašli su trojica njih, prebili ga, ima čovjek, dečko ima hematome na glavi. E sad, Borelj o tome ne priča. A zašto Borelj ne priča o tome? Ok, Kurti neće za svoj svetu u redu. Šta je sa Srbima tamo? Šta je sa terorom na severu Kosova? Šta je sa tim što sa ljudima pale povratničke kuće? Gledano da to nikog ne zanima. A nikoga? Da. A nikoga? Pa čoveku pre neki dan zapalili treći put tu povratničku kuću u koju treba da se vrati. Treći put. Do temelja su je spalili. I sad mi kao pričamo o nekoj demo. A onda Kurti može da kaže da hoće za albansku zajednicu u Srbiji istu pažnju koju imaju Srbi na severu Kosova. Pa kako? Pa koju isto pažnju? Pa šta da im radimo? Što bi rekao Nebojša Krstić, da im palimo kuće, da ih tučemo, da ih bijemo, da ih hapsimo. Užas je. Ali o tome niko ne priča.
I sad, ok, Kurti neće. Dobro, kako ćete ga naterati da ispoštuje ono čiji ste vi garant? 2013. je to potpisano. Potvrđeno 2015. Pa potvrđeno kaže, u Ohridu. Malte, ne, nisam to ja potpisio, to je bilo neka pa tamo vlada, što oni to nisu provodili, šta ja imam s tim? Tako isto bi mogo da kaže Vučić za ove administrativne prelaze. To nisam ja, to je Borko Stefanović. Mogu bi. Pa ne može, nažalost ne može, zato što je to potpisano, ali dogovoreno. To njima toleriše, nama se ne toleriše. Upravo, znači, to smo se saglasili. Kažem, jako je važno što je neko iz Evropske unije rekao da Kurti neće kompromisno rešenje i da Kurti neće deeskalaciju situacije na severu Kosova. To je jako važno. Ali je mnogo važnije šta će i da li će Evropska unija, Amerikanci, zemlje kvinte, kogod, probati da se nešto promeni. Evropska unija nema kapacitet da nešto promeni. Pokazalo se do sada, je li tako? Da. I čak i taj briselski sporazum, kada se izgurao na neki način, je bio postignut zato što je tu bila Velika Britanija i baronica Catherine Ashton. Znači, kada neko nastupa u Evropskoj uniji, jako je bitno da li iza njega stoji jedna Britanija ili Luksemburg. Razumeš, čiji je on političar? Znači, on jeste činovnik Brisela, je li tako? Ima funkciju Briselu. Ali nije nebitno iz koje države dolazi i da li ta država u punom kapacitetu stoji iza te politike. Tada je, znači, iza baronice stajao i Vašington i London. A sada iza politike Evropske unije ne vidim ko uopšte stoji bitan. I Evropska unija je prilično u nekom konfuznom stanju, imaju druge neke prioritete. Ovo nekako služi, ja vidim kao, ne znam, da se slikaju tu, da Lajčak dođe, da odradi... Ma, to je da Lajčak opravda platu. Jeste, ne samo on, nego njih tamo 150. Nekoliko desine hiljada evra ići, pa da. I nije samo jedan Lajčak, nego njih tamo stotinu se bave time, pa kao, eto, nešto se tu uradi i nešto se oni... Ali pazi, kada oni pripreme, recimo, ako oni organizuju sastanak, oni su znali da od tog nema ništa, tog sastanka, ili tako? Pričali su sa Kurtijem. Što uopšte organizuju? Znači, ajde da radimo, ajde da znaš kao nešto da smo radili, ili tako? Znači, ozbiljno, recimo, to je nemoguće u Americi da se desi, u Vašingtonu. Znači, kad dolazite vi kod američkog predsjednika, to je već dogovoreno sve, ili tako? Dogovoreno, obe strane su prihvatile. I malo te ne potpisale. I to samo dolazi da se nešto potpiše. I to je ozbiljan sistem. Ovo je neozbiljno, oni organizuju... Sastanak kad jedna strana uopšte ne prihvata i oni to opet, ajde, nema veze, da se vidimo malo, da popijemo nešto pojedemo. Onda će da bude radimo i dalje na narednom. I ono što si ti rekao, eto, rekli su, eto, Kurt je problem i šta sad ništa. To je ključno, jer da li će on dobiti neke sankcije Evropske unije, da li će dobiti blokadu u nekim... nekoj viznoj liberalizaciji ili ne znam čemu, da li će dobiti... Pa očigledno da to ne urađa plodom. Možda da mu samo zavrnu slavine i dotok novca koji dolazi iz... A isključena, lažna država je isključena iz nekog tamo programa u NDP, šta gotovo, ali mislim, to je, kako da vam kažem, to nije to. Kurtija bi verovatno pogodilo ukoliko 1. januara 2024. ne bude dobio tu viznu liberalizaciju. Ali oni to nisu sad rekli. Ne. Nisu mu rekli. Nije, ne. Francuski predsjednik je rekao da postoji ta mogućnost, međutim, Nemci to ne daju. I sad tu imate u Evropskoj uniji rat između Nemačke i Francuske oko vizne liberalizacije, koja je već dogovorena. Ona treba samo da zaživi. Ali to znači da oni nisu funkcionalni, zato što ne mogu da se dogovore između sebe. Naravno da nisu. I onda mi sad nešto očekujemo od Evropske unije, oni ne mogu kod nekih ključnih stvari koji su mnogo njima bitniji od Kosova, ili tako unutrašnjih, da se dogovore, a ovdje se nadgornjavaju onako kao neka moneta za podkusurivanje, mi služi to Srbija, Albanci, tako da... Oni su direktni, samo kad treba da kažu Srbije da uvede sankcije Rusiji, to, a što je... Luna Milenković u pritvoru mjesecem bez dokaza, nema veze. Pa zamislite u Nemačkoj ili Francuskoj ili u Belgiji da uhvate čovjeka i da ga drže u pritvoru ne znam koliko. Ne jednog, nego 40. Više od godinu dana.
40 da, ljudi. Da, ali među tim Srbima je nekoliko njih više od godinu dana. Zakao neki, ne znam, neku korupciju, nešto. Čekaj, pa koliko traje ta istraga? Pa što, nemoguće, to je nemoguće da se tamo desi. Ali u našoj državi može sve. I to se toleriš. Naravno, to se toleriše. I mi tu ne treba da gajimo neke iluzije ili nade u Evropsku uniju. Kažem, oni ne znaju ni da neke svoje unutrašnje ozbiljna pitanja razreše. I to je zapravo nije država. Znači, Evropska unija nije država. To je savez, više od saveza, manje od države. Znači, da je to država, imala bi jednu vladu, jednog predsjednika, jednu vojsku. On to je neki ekonomski savez pre svega i politički, ali pokazuje se da nije funkcionalno kao država. Znači, vi kad odete na jednu adresu, odete u Vašington, napravite neki dogovor. Ovdje kaže Francuska jedna, Nemačka druga, je li tako? Znači, ne možete... S kim da se dogovaramo? Idete u Brisel, imate tamo neku nad birokratiju, s njima se nešto dogovorite, ali oni vam kažu, pa dobro, ako Francuska i Nemačka nisu. Odete u Nemačku, oni kažu, pa idete u Pariz i oni su, ne znam šta, imaju nešto protiv. I onda ne znate, znaš, pre im bio adresa i London, kažem, dok je bio London u Europskoj uniji. Jako oslabila Evropska unija bez Velike Britanije. Velike Britanije je jedini geopolitički igrač bila u Evropskoj uniji. Znači, vodila je ratove, ali srpski, da kažemo, i van Evrope. Nije Nemačka, nije Francuska, nešto bila blizu toga onog što je Velika Britanija. I u medijskom, ekonomskom, nekom vojnom, obaveštajnom smislu, medijskom smislu. I ona bila zapravo sila, dok je, recimo, Nemačka ekonomska sila. Ali dijalog vodi Evropska unija. Mi smo osuđeni na taj Brisel, osuđeni smo na Evropsku uniju i moramo sa tim da se borimo. Mi kao država, predsjednik Kancelarije za Kosovo i Metohiju, CSM i članovi delegacije koje tamo putuju, mi smo osuđeni na takav dijalog. Odnosno, mi smo osuđeni na, zapravo to je... To nije ni dijalog, to je farsa. Mi smo osuđeni na Kurtija koji kaže on samo traži nezavisnost, pa pobogu ljudi ništa više od toga. A da. Samo da priznate da smo mi nezavisni od država. Ali to nije sam smislio. To nije sam smislio. On je otišao u Brisel da sve to odbije zato što mu je neko tako rekao. Ne sumnjam u to, nema dileme da je to tako. I sad mene samo plaši šta će on da uradi zato što je juče posle sastanka izjavio da će ljudi iz Srpske liste, a ljudi iz Srpske liste nisu samo političari u Srpskoj listi. To se aludira i na sve Srbe, na severu Kosova, da će patiti i platiti zbog odluke da napuste takozvane kosmoske institucije. Ali da li su oni svesni da su Srbi bili naterani na taj moment napuštanja institucije, jer im ni tamo prava nisu ispoštovane? Svi oni to znaju. A pre dva veka su donete deklaracije o slobodama čoveka i pravima čoveka. Je li to sad sve pada u vodu zbog jednog Aljbina Kurtija? Pa sve pada u vodu. Pa povelju Ujedinjenih nacija pada u vodu zato što teritorijalni integritet važi za Ukrajinu, a ne važi za Srbiju. Naravno. Sve pada u vodu. Ali vidi, mi treba da prestavimo da se žalimo na te stvari, da prihvatimo to, takva je. Međunarodna politika je surova. I važe zakon džungle. Ko je jači, taj radi šta hoće. I ne možete vi da tražite... Vi naravno treba da se držite međunarodnog prava u svojim stavovima i ono mi ide na ruku. I drugo što mi stvarno želimo neki pravedni međunarodni poredak i svet. Ali opet treba biti realan. Ja sam imao sreću da sam poznavao Smilju Avramu koja je bila akademik i svetski poznat i priznat stručnjak za međunarodno pravo. I vrlo često imali smo neke tako rasprave. I ja sam govorio, puste vi sad međunarodno pravo, mislim, oni uzmu pa baci atomsku bombu, razumeš, i šta je briga za međunarodno pravo, mislim, napravi invaziju na Irak i posle kažu, bilo je ili nije bilo oružje za masovno uništenje, ops, nije bilo, misli smo da je bilo, ali vidi, ipak nije bilo. I puj pike ne važi, je li tako, šta sad? Desilo se, eto, desi se ljudima i da promaše i da dobro ne procene. A tamo milijone ljudi je umrlo. Milijone ljudi su umrli u Iraku. I sad, i nikog to ne zanima na zapadu. I sad vi mislite što neki Srbin uhapše godinu dana ili 40 Srba što je uhapšeno i maltretirano da je to neki problem za Evropsku uniju. Pa njima nije problem 2 milijona ljudi u Iraku.
Njima nije problem koliko ljudi stradilo u Africi, u onom arapskom proleću i svemu, evo u Libiji, šta se dešava. Tamo je 100.000 ljudi poginulo. Nije im problem ni ovo što se dešava u Ukrajini. Yes. Zapravo, ne da im nije problem, ali pomažu to što se dešava u Ukrajini. Naravno. Pomažu i onda kao sad... Jeste to sve nepravda. Znači, kad 5 ljudi pogine u Parizu, to je katastrofa. Reći, a kad 5 miliona ljudi pogine u Africi, Bože moj, to je kad statistika. Kad gori Mont Mantre u Parizu, jeste, ceo svet daje donacije, jeste, a kada gore srpski pravoslavni manastiri na Kosovu i Metohiji, to niko ni ne zna, jer ih ni ne zanima. Ne upravo ovoj temi sa istim gostima nastavljamo razgovor nakon kraće pauze. Ostanite uz naš kanal. Shvatili smo da su... da je ova runda razgovora bez uspeha, što sa jedne strane i nije tako loše, a sa druge strane se i dalje postavlja pitanje kako zvanični Beograd može svojim građanima da obezbedi život dostojan jednog čoveka. Sa druge strane, predsjednik je juče pravo iz Brisela otišao i u Budimpeštu, što znači da se razgovori na visokom državnom nivou svakako nastavljaju, a ono što je primetno već dugi niz meseci jeste da predsjednik Vučić bez pardona prisustvuje svakom od tih razgovora. Da li možemo da zaključimo u stvari da li uopšte postoji nekakva borba od strane te međunarodne zajednice da se ovaj problem reši ili je naša zvanična adresa Vašington kao što ste negde i rekli, pa sad da li ostajemo pri tom stavu? Pa to odnosi recimo Srbije i Mađarske su vrlo solidnom nivou i lični čak odnosi, govorimo o odnosima Vučića i Orbana su odlični. I ono što je sad zanimljivo da je Budimpešta postala neki međunarodni centar konzervativne politike, narodnjačko, ne znam kako se, desno, patriotsko, konzervativno, gde sad organizuje Orban i neki demografski samit, samit o demografiji, gde on se zalaže za obnovu biološku, obnovu Evrope, demografsku obnovu. Ne samo da i on ima ozbiljnu politiku podrške mladim parovima, parovima koji imaju malu decu, znači i ima ozbiljnu, znači, demografsku politiku, ali, kažem, je organizovan na nekom evropskom i svetskom nivou okupljanje nekih, da kažem, konzervativnih snaga i tu možete vi videti razne ljude, ono, prošli put kada je Vučić samo bio, tamo bio je Taker, je li tako? Taker Carlson. Da, koji je zapravo legenda američkog medijskog neba i najpopularniji TV komentator, barem dok je bio na Foxu, pa sad je došao sa Foxa, sad je na Twitter. I popularniji je sad nego što je bio. Pazi, sad on objavi, napravi intervju sa Trumpom i to odmah u prvom danu vidi 100 miliona ljudi. Znaš, mislim... Nije malo. Nije malo. Nije malo. I upravo si, sad je još popularniji, jer mrežama otvaraju mnoge mogućnosti koje su klasičnim televizijama nemoguće. I, znači, takvi ljudi dolaze, znači, predstavnici evropskih konzervativnih, da kažemo, stranaka, američkih republikanaca, to su neki linkovi koje Orban ima i gde on, da kažem, i javno i podržava negde Srbiju, tako, kroz svoje izjave ima... Čovjek kada bi pogledao odnose Vučića i Orbana, pomislio bi da Mađarska nije priznala, recimo, lažnu državu, a priznala je. Ali to što su oni priznali tamo nezavisnost lažne države, ne znači da ne mogu da imaju dobre odnose sa nama. Pritom, Orban je jedan od onih, kako bih rekao, neposlušnih lidera. On sluša svoju zemlju, ne mora da sluša Brisel i svaku direktivu iz Brisela, pa onda Brisel hoće malo da ga kazni, tako, pa mu nešto preti, ono, uzet ćemo ti, ne znam, investicije, pa je onda bilo, šta je beše bilo, da li je, bio je neki problem sa ovom prugom, brzom prugom, pošto tu Kinezi nešto rade, pa je onda bilo, pa ne mogu Kinezi, pa ne može tender, pa Evropska unija ne da, pa mi ćemo da radimo istrage, pa to, ali to Orbana ništa ne sprečava da vodi svoju politiku. Baš zato mislim da su odnosi Vučića i Orbana dobri, zato što svako gleda pre svega interese svoje zemlje i ne sluša slepo te diktate iz Brisela, iz Vašingtona, iz Moskve i drugih centara moći. Ali to je
isto jedna dobra stvar, što to je dokaz da Srbije nije usamljena u toj Evropskoj uniji. Na stranu ovih pet država članica EU koje ne priznaju lažnu državu i hvala im na tvome svetu. Dakle, postoje države koje su to uradile, ali koje opet hoće da gaje dobre odnose sa Srbijom. I svaki sastanak, pa mislim, zašto ne bi išao predsjednik i treba da ide? On treba da ide svugde, za razliku od ovoga iz Prištine koji bi trebalo da bude po sankcijama i da tu sedi dok ne reši stvar. Pa jeste, jedini način da vi napravite neki pomak je da budete svugde prisutni i da namećete svoju temu. Ali vidi, nije dovoljno predsjednik. Ono što ja vidim, da on nas fali, ja vidim kako recimo rade Jevreji ili Jermeni, ajde sad, svi kažu ne možemo mi da se poredimo sa Jevrejima, ali recimo Jermeni, oni lobiraju za svoju stvar, za svoju politiku, za svoju istinu o genocidu na njima, o... Znači, gdje god postoji jermenska zajednica u svetu, oni se time bave. Ili Jevreji. Znači, nije sad samo prvi čovjek politički države, već imamo strukturu i njihovih organizacija, pokreta, institucija. Znači, osim vlade, tu su taj verski element je zastupljen, pa ekonomski. Znači, ovo... što radi predsjednik treba bude podržan od biznisa, od akademije nauka, od univerziteta, da mi pričamo o Kosovu. Znači, kako će da dođe ta priča o tim ljudima? Ali ta podrška ne može da dođe kada akademik Dušan Teodorović kaže da je on da treba priznati Kosovo. Znači, kad tebi akademik kaže da treba priznati Kosovo, šta onda kako ti da se bori za Kosovo? E, to je problem. Što nama univerzitet, akademija, još neke druge institucije tako gledaju ili čak što kažu su protiv te aktivnosti ili nisu od neke pomoći. Ja sam u razgovoru sa jednim našim uvaženim profesorom i bio on nekad i političar. Došli smo do zaključka da naša nauka uopšte ne služi interesima, da kažem, naši instituti nisu u funkciji državne politike, nego glume neku kao nezavisnost, pa rade neke projekte samo za sebe ili za Evropsku uniju ili za neke fondove, a vrlo je malo projekata koji su od nacionalnog značaja. Doduše nisu samo oni krivi i politika ne traži možda od njih dovoljno u tom smislu. Znači, ako vi nemate zajedno na istom zadatku i predsjednika, i vladu, i crkvu, i akademiju, i univerzitet, i vojsku, i ne znam šta, biznis, jel tako, ove ljude koje zovu tajkunima. Ako nisu oni svi zajedno na jednom zadatku, teško može bilo ko šta tu raditi, pa bio on predsjednik ili predsjednik vlade. Znači, ali bar za pitanje Kosova i Metohije ta saglasnost bi trebalo da postoji, ako ništa drugo. Baš zato što baš pre neki dan sam pričao sa Nikolom Šajom. I nije bitno da li vlast ili opozicija u tih stvari. Baš pre neki dan sam pričao sa Nikolom Šajnovićem, bivši premijerom koji učestvovao u pregovorima u Rambujevu. On kaže da njega sve ovo baš podsjeća na Rambuje. Gotovo isti scenarij. Čak ima sad, ne mogu daći da setim, ali ima i istorijat, ne znam. Šole, pa njegov otac je bio nekada, pa Stoltenberg, pa njegov otac je bio njegov. To sam bukvalno sa oca na sina. Ista stvar. Čak i slični metodi, isto je to uzmi ili ostavi, idemo tamo, pa ako nećeš, bit će nevolje, ako hoćeš, super, pa ćemo da tražimo još. Tako da... Da što god uradiš, kajćeš se, znaš. Pa, bukvalno. Tamni vilajet. Pogotovo, da. Pogotovo što Zapad sa moćnim zemljama nema trgovine. One će samo da traže. I svaki put kad vi nešto date, vi ste to dali. Ali nećete ništa dobiti za uzvrat. I zato je sad samo ključno insistirati na zajednici srpskih opština i na pravima Srba sa severa Kosova i Metohije. I bez toga nema pomaka. I ja mislim da mi možemo kao država da budemo dovoljno čvrsti u tom stavu. Jer pazite, bez srpske zajednice opštine nema ništa. Već je teror. Znači, tamo ljudi, ja ne znam, svaka im žava. Zamislite da vi svako jutro se budite i nemate pojma da li ćete biti uhapšeni. Ili da li će neko da vam zapali kuću. Evo sad su dva momka prebili tamo, Gurčanice, jel tako? I o tome... I šta, oni su bili zaustavljeni i oni tražuju da mu napiše tu kaznu zbog nevezivanja pojasa na srpskom i onda su ga prebili, a njegovog brata
mislim, isto su prezime, verovatno su braće, jel tako? Ovo su uhapsili. Muža. Znači, ovaj je u pritvoru, ovaj je u bolnici. A pazi, niti su oni bili neki, pazi, nisu vezali pojas. I hteli da plate, mislim, hteli su da plate kaznu, ali hoću na mom jeziku. Da, ti kažeš, samo mi napišite to na srpskom da razumemo, oni su se onda razgnevili i prebili dečka. Pa su zaustavili onu decu. I završili u bolnici. Su li maltretirali onu decu što su vozila kvad? Ne, mala deca, što su imali su kacige. Pa ko vozi kvad bez kacige? Pa nisu idioti. Stavili kacige, ličili na teroriste. Pa su ih tu maltretirali, pa su uprili puške u njih, pa došla majka i je videla ćerku koja kleče na kolima. Užas, pa to samo u horor filmovima i na severu Kosova i Metohije. Neverovatno. E, na tome treba da insistiram. Ako je moguće, mislim da je moguće. I bez toga nema pomak. I dok ovaj traži nezavisnost, mi tražimo prava za Srbiju. Dakle, razgovori mi ipak klin, u tom nekom smislu nisu propali, jer smo mi imali još jednu šansu da zaista zahtevamo ono što je nama i našem narodu. I ono što je potpisano, 13. 15. potvrđeno u Ohridu, dakle, to potpis, dokument, zvaničan, Evropska unija garant. Tačka. Jasno. Hvala vam što ste bili naši gosti i hvala vam što ste uradili preciznu analizu razgovora u Briselu.